Okay, kiva. I dobrodošli u moj novi YouTube vide. Danas ide još jedna reakcija. Pošto je mega lutkica Elena Kitić, koju inače obožavam, znači obožavam njenu estetiku, obožavam kako se oblači, kako se ponaša, sve mi je top, top, top. I uopće nije toliko razvikana, što mi je jako čudno, ali je ženska brutalna. Znači, obožavan. Obožavan. E sad, izašla je njena pisma. Izašla je njena pisma. Koja se zove? Pss. Mislim, valjda se tako govori, čita. Psha, psha, jer možda tako. I evo, prva je u trendingu u Hrvatskoj. Interesantno. A di su mi sluše? Vraćam se. Evo, tu su slušalice. A gdje mi je sad za snimanje? Halo. Mega turbo, Elena Kitić ide sad. Ja ne mogu. Ja kad nju vidim, ja se zaljubim 7 puta. Ovo je... Ona koda nije s ove planete, koda nije s ovog svita. Ona koda je ono totalno nešto... Ne znam, vanzemaljsko je nešto došlo, ispustilo se i sad kao piva. Mood. Već boli me glava od te priče, moj si svet. Već je 4:30, a ja imam rano let. I ovaj njen glas je toliko specifičan, ona kao radi taj rap, trap, ne znam, ona totalno radi neku svoju fazu, neku svoju vrstu muzike, tako da meni je ovo, ja kad nju čujem, ja se oduševim, tipa ne bude mi dobro 5 dana. Tako da evo, 18 sekundi videa je prošlo, a ja na aparatima, a mood. I ne treba mi drama, budi zauzet. Rekla mi je mama, veze nisu za uvek. Komentariš u moj ukus, a sve uzdišu na luksus. Dok ovom Gucci duksu mrvi, kuši, puši, buksnu. Niko neće sunze je, niko neće ugrost. Lamborghini, Urus, ovde niko neće ugrost. A no, je, niko... Ma ne, ma ne. Niko neće ugrost. Lamborghini, Urus, ovde niko... Ja ne mogu. Ko neće ugust. A noći su nam besane, noći besane. A moje cure bi plesale, samo plesale. A noći su nam besane, noći besane. A moje cure bi fleksale sve. Ajde noćas dođi bebo i pucaj u srce. Ajde noćas dodirni me da osetim trnce. Dođi bebo i pucaj u srce. Aaaa. To nije kao ps ps, nego pšu pšu. Aka, puca se na veliko. Alo, skuži ja sam. Kako volim skužit neke stvari u životu, to mi je top. Do sada, spot mi je vrh. Iskreno, ja bi tu neke malo bolje automobile dovea, realno. Ne ove BMW kocke i te stvari, to je velika prošlost. Ali za sada... Dođi bebo i pucaj u srce. A dobro si čula, si mi wanna pull up. Od milijun keci, keca 6:00. A dobro si čula, si mi wanna pull up. Od milijun keci, keca 6:00. Reci šta si htio, zajebo si se jesi. Reci šta si htio, zajebo si se jesi. To, sviđa mi se. Znači do sada ovo je vrh. Ovo je baš ono... Ovo nije kao ona klasična klubska tipa, ne znam, sad ćeš izaći van, ne znam, ko tipa Milica Todorović, 3 čaše, pa ti dođe da onako, ako ko pubacaš i porazbijaš kad čuješ tu pismu. Ovo nije taj džir, ovo je više onako, znaš, ono kao, sidimo, brale, sve super, ono, naš chill, ludilo, uživamo, ono, na kauču, kao, bo, znaš, to je taj džir, ne znam šta je ovo sad. Ne znam šta ovo sam bilo, uglavnom, to je taj džir. Znači, ovo je ono, laganini, ono, voziš se u autu, znaš, po autoputu i kao...
I svira to Jelena Kitić i ti ono, ale brale, ono, ne da mi se vozit, ono, nikako. To je to. Znači, to je ta pisma. Znači, ako vozite, ovo se puštajte. Baby, mi smo klasi, sve gori ko Rio, ne vidimo te gde si, kad snimo na avion, na novoj smo adresi, a? I čim se ti čeka neko ko shvata moj vibe, ja nisam neka koju fura, tvoj auto i gajba, nisam neka koju fura, tvoj auto i gajba, jer nekad emocije znaju da... Ne mogu, ja ne znam zašto sam ovoliko opsjednu s njom, ali ona je meni savršena. Komentirajte mi ispod kako vam izgleda Jelena Kitić ovako, znači facijalno, tjelesno, cijeli taj stil, sve to što ona radi, kako se bavi muzikom i sve, malo mi komentirajte šta vi mislite, pošto je ona meni stvarno specifična. Ono, ne može se usporediti doslovno s nikim na estradi, znači jedna jedina je ovakva. Jedino ko možda radi nešto slično ovome je Nikoli, ali Nikoli opet ima svoj neki tip muzike. Tako da je meni ovo posebno specifično i jako dobro s tim da svakakvih h**a izlazi danas. Meni je ovo prva liga. Ja ne znam, meni je ovo top. Šta vi mislite? Voze ko majba. Hajde noćas dođi bebo i pucaj u srce. Hajde noćas dodirni me da osetim trnce. Dođi bebo i pucaj u srce. Dođi bebo i pucaj u srce. A dobro si čula, see me when I pull up. Od milijun keci, keca 6-0. A dobro si čula, see me when I pull up. Od milijun keci, keca 6-0. Nešto će sad biti haotično. Neće. Dobro, nema veze. Pisma me vozi. Ovo je totalno njen stil. Ovo je totalno nešto što ona radi. Posjeća me dosta na Harakiri, kako god već da se zove ta pisma. Drugačije, a dobro. Ovo mi je baš svjetski, ovo mi je baš ono... Dobra mi je produkcija, dobar mi je spot, ona mi je super i našminkana i dobar je stil, dobro je vibe, ona ima taj ono isto. Ah, vi smrtnici, dođite gledajte moj spot. Ja sam došla ono kao otpivat ću vam tu nešto i kao... Mislim, ne čudi me da je ovo prvo u trendingu jer evo ja sad kad završim ovaj video tipa ide na replay. S tim da evo u jedan dan više od pola miliona pregleda, mislim da je to skoro solidno za nju. Čestitam Elena, ovo je bilo jako dobro. Čitam komentare ispod, doslovno, evo ima Marko Vuletić, kaže ona da me opali šamarčinu, ja bi rekao prosti. Cardi B na aparatima, doslovno, meni je ovo čak bolje od Cardi B. Jer Cardi piva, ne znam, ono, o svojoj ronđi realno, a ova je, taman ovaj komentar, kulturno, perverzna, prije svega, to je to. A i pretplatite se na moj kanal, stisnite zvonce, stisnite like, napravite sve što morate napraviti, nemojte da vas ja moram tirat, jer onda je to problem. A možete me pratiti na Instagramu, tu vam je moj profil. Tu vam je moj profil, tako da me zapratite tamo. To bi bilo to za ovu reakciju. Hvala vam puno i vidimo se u novom videu.